jako dugo trajalo. Napeto je, duhovito je i zadnje je. Božica Brkan, Zagreb. Ali ovo je govor o Kršinca u Moslavini. Volovsko srce, crleno i rozo. Poštar se naš naprečuditi ne mre kako mi je pak to list poslan. Ceke se on od mene nanosi, i kolačov, i gamadi na cele grane, i steklovine frađile, krhak, loman. Mi kajkavci nemamo ni zapovedati. I majice z lisami koje su morale prejiti i carinu i cenzuru. A to se kada velišale siti ekspresom, kaj 2 put na dan dohađa, i to samo ak ne predalko. I jak ga v intermecu v stečaj ne su vputili, i ak ne prek prepa. More se i prek interneta zebrati popravke v dućanu. Šali mi one zdalkoga, kaj negda v selu se sa narodil. Egzote z celoga sveta seje, nasađa i presađa, i cepi, i flance, i semejne, i flance, i mladice za saditi trži. Paradajz za seme kako ti srce želi. Šelepo par semenčekov oca kojega kaj si misli da bi ja trebala posejati. Sve lepo piše kak ga seješ, kak ga zalevaš, gde ga držiš, kaj bužeš nem. Sote 1, 2, 3 morti i više. Najde bleše ga volovsko srce rozo i volovsko srce crleno. Mesnato, slatko kaj cukor i cukorlin zajeno. I najsitnejšega kaj su ga negda zvali črešnevec. A danas ne mreju nek povedati mu čeri rajčica. A Bog zna kak črešnjam veliju. Kaj da ga ne još baba Julča v svojem vrčaku imela. Sejal se sam više neke bi ga ona sejala i sadila i presađala. Ne bome imala časa da bi okoli njega skakala. Sam bi ga sprepuknula i vteknula betvo debilo. Ak bi ga i nakolila, ili bi se mam sam na kaj prislonil, ne se štel ni sprejariti, ni zdojiti. Kak se sam sejal, tak je sam i ze svojem smrdučilom tiral proč gamadinje, koje kakve mušice i puže rastiraval s celoga vrčaka. Malo on, malo fajglini, de koji isto tak piknjen, i de koji neven, raštrkan, kaj da se ne sam ob sebe raštrkaval daleko od sveta. I vmast ostavljen gda postoji, da leči upale isto koje kakve i penicilin i sumamet tekar su potle zišli. Posel mi je tej moj zdalkoga seme da bom to i ja sejala i sadila če bom štela. Ne se mam da je štel da si zabere mogla setiti kaj bi, a kaj ne bi. A ne vek jeno te jeno. Pleti kotec kak i otec, kaj imaš s tem klimaš. A čovek se i boji. Da je snigda ne mreš znati da ne zavijemaš kakov hibrid, jer kakov GMO, lepi i prelepi paradajz Mercedes. Najprvo po gazdine čere auto krstiš, a onda po autu paradajz. Poseješ, a mesto paradajzov po vrčaku ti sideju nekakva riba i vugorek zeleni. Obedva živiju na škrge i malo farbe, kaj za vuzem pisance farbaju. Samo imaju duhu po paradajzu. Ko bi znal, ko bi si to mogel misliti. A kaj si gde sam s kataloga mogla, kaj mi god srce želi, kaj mi se pošte, ne s kaj drugo zabrala, nek kaj sam ga zvala od male malosti, dajz paradajz. Ne ananas, evergreen, liči, Madagaskar, Romatillo, Marmanda, Yellow Joint. Mogla sam zebrati i najraneši, i prek kesni, i više letni, i one kaj nigda ne do crlene do kraja, neg je vinkas, jel hrđav. Har si mislim pak, a kaj bi ste? Moja vrtlarka bi morti štela, ona na vek oče u svojem vrčaku posaditi kaj drugi nemaju i faliti se ze svojimi zelenimi rukami. Ima i ono kaj zoveju Isusova kruna z vrčakama je Brkanov. Ne se zatrglo.
a i vrtec i cvetnik niob i oni se jesu pred kulko led zatrgli. Nađivala je priljev kutu berberika s šume i purica ke ju ni zakon ne spasil od branja do zajne. I jezičec za pureke šopati, draške i sek da raste. Donesla sam je i jabuku, slavonsku, srčiku, ke je ne mene nek 12 let treba do prve jabučice, a ne krupneša i fineša od Pink Lady i Granny Smith. Jenu je jabučicu rodila gingavu, trpku ke i divjak, izdošla se. A Drenek nekak nesje donesla, ke i forziciju isto žutu. Supo štuca, da je koma ide koji cvete kosana. Sve si mislim da celi vrt sadi samo da bi ga mogla poštucati. Nekak se ove put nesnih pušćala vzebiranje po katalogu. Kaj bi opće mogla iskati? Kaj bi još opće mogla najti? Moja vrtlarka velika je rajše semenarnice videti sliku, jel popipati. I imeti svoje flance, vlonce za cvetje na jobloku. A nesnih dara, a kaj bi onda sad? Tek toliko da ne veliju da nes za biološku raznolikost. Da ne lažem da pripovedam o svetske negde pri vragu večnom u ledu i o nacionalne banke gena. Tek toliko da se naše seme i semenje ne zatere. A kaj je mene briga? Kaj da bum još sejala i rasejavala, optrgavala vrhe. Kaj da moje ne prešlo za nastavljanje i svoje vrste. Kaj je mene briga kaj potle mene bu? Kako buju paradajz sejali i rasejavali? Jer buju likopersikom opće imeli. Pa ga nemaju od naveknek. Jedno 500 let kak je iz Amerike došlo skup s kuruzom, krumperom, grahom i duvanom. A još bom ja seke vidla v tom vrčaku zemanskomu, zemlenomu. Morti bu zrajsku jabuku i raj dočekam. A paradajz prinesnih dane dospet dozreti. Megle su ga pojele, če ne spucal, če ga plesen ne zavijela, če ga crno sega ne popikalo. Onda bi ga još zelenoga vjod pospravili. A zime je dobro došlo, ne to kaj danas da ni po paradajzu, a kaj po jabuka bi mogli znati koji je dele leta. Če ga tiči nisu pojeli, če ga sunce ne zasuši, če ga kiševje ne zabije pregliboko, če se ne sprejari, če vteglinu jel kopajnice na balkonu, bu toga našeg semena izaziti i još za seme morti ostalo. Dobro se seme, segde prime. Dok da se ne zide. Možete se ustati na tvoru već slobodno.